Petogodišnja Zara Vukalo je devojčica iz Novog Sada koja je rođena iz uredno vođene vantelesne trudnoće. Ipak već prvog dana života pojavile su se prve komplikacije, a onda i dijagnoza retke bolesti, sindrom kratkog creva. Uz retku bolest, sindrom kratkog creva, Zara ima i cerebralnu paralizu. Uprkos ovim velikim izazovima, pravi je i veliki borac i zato mi je i zadovoljstvo da vam predstavim Zaru. Ona je gošća 150 minuta, a tu su i Zarina mama Mirjana i Zarina doktorka, također Mirjana Stojišić, pedijatar, gastroenterolog. Dame, dobar dan i dobrodošle. Dobar dan, bolje vas našla. Evo, Zara je već našla zanimaciju, ona mi malo pomaže u današnjoj pripremi, u pitanjima. Zara, je li ti se dopada ovdje? Je li ti se sviđa ovdje? Je li bi ti sad voljela da ja na ovom svom kompjuteru, odnosno laptopu, imam možda neki crtani, neke barbike i tako, jel da? Bilo bi lepše nego da ovdje imam neka ispisana slova. Vidjet ćemo, možda ćemo i uspjeti do kraja emisije nešto da ti pustimo. Ja te sada ostavljam malo da crtaš i da se opustiš u našem studiju. Svakako ću te još pitati šta voliš da jedeš i čime da se igraš. Ali evo i prvo tvoju mamu da pitam. Ja sam samo deo zapravo u najavi rekla da je bila uredno vođena trudnoća, ali da se zapravo sve negde iskomplikovalo oko 32. nedelje, je li tako? Da, jeste. Pa eto, mislim, uredno vođena trudnoća, kao što ste i vi rekli, iz druge vantelesne oplodnje sam ostala u drugom stanju. Međutim, u 32. nedelji su se desile komplikacije. Desio se intestinalni volvulus, znači zapetljanje creva, gdje ona morala da se hitno rodi, odnosno da bude hitan carski rez zbog intestinalnog volvulusa, zapetljanja creva, jer je to ugrožavalo njen život. Kako ste uopšte do toga došli? Šta vam se dogodilo da ste shvatili da nešto zapravo nije u redu? Ona se umirila kao beba, mislim, imala ona stidljive pokrete, plod je imao stidljive pokrete, kao što i svi imaju, sve bebe, vidim sreća. Ali jednostavno ona se tog dana pre 15. znači 14. augusta nisam osjetila nju ovo što se pokreće u stomaku i tu smo se suprug i ja zabrinuli i odmah smo hospitalizovani, mislim ja sam hospitalizovana odmah u Novosadsku Betaniju gdje su radili ultrazvuk i videli su u ostalom šta se izdešavalo, da su creva pukla, da se desio intestinalni volvulus i da počeo prodire plodova voda i da prosto preti da ugrozi njen život. 15. avgusta su radili hitan carski rez i dalje onda zbrinuta u Dečju bolnicu, odnosno Institut za zdravstvenu zaštitu dece i omladine Vojvodine, gde je istog dana je operisana. Doktorka, šta je sindrom kratkog creva? Kada vaše crevo ne može da zadovolji vaše potrebe, odnosno potrebe u organizmu u hranjivim materijama i mineralima i vitaminima koje unosite svakodnevno hranom i tečnošću, to je onda sindrom kratkog creva. Nekada to bude fizički nedostatak creva, odnosno crevo je manje od 2 metra za odrasle osobe, odnosno za decu mi kažemo kada je crevo dužine manje od 25% procenjene potrebne za dati uzrast i pol deteta. Nekada ono nastaje zbog mehaničkog nedostatka creva, a nekad je posljedica bolesti same sluzokože creva koja ne može da apsorbuje date namirnice kao što je recimo Kronova bolest. Doktorka, da li se to uvek da kažemo već javi i razvije dok je plod još u majci, dok je još uvek trudnoća ili to može da se razvije i nakon nekog određenog perioda kada se dete rodi? Mi moramo biti svesni da svako od nas već sutra, ne daj Bože, može biti oboleo od sindroma kratkog creva. Dovoljno vam je neka trauma poput saobraćajne nesreće i povreda abdomena, neka gde vi mehanički ostanete bez potrebne dužine tankog creva. Nije neophodno da to bude neka kongenitalna bolest koju još intrauterino dijagnostikujemo. I nisu to sve genske bolesti koje dovode do sindroma kratkog creva. Mirjana, ja sam u najavi pročitala da Zara ima 5 godina, do duše još uvek 4,5, kako mi ona i sama rekla pre emisije. Kako je tekla i zapravo i teče vaša borba i dalje? Kako izgleda Zarina svakodnevica s obzirom na to da ima i sindrom kratkog creva, a i cerebralnu paralizu koju je zadobila tako isto zato što upravo nije imala kiseonika i sve to što se zakomplikovalo pred sam porođaj? Da, pa njen dan počinje sa dosta obaveza. Mislim, svaki dan njen je puno obaveza. Započinjemo ga tako što dobio prvo terapiju, jer je Zara prvo dete u pedijatriji u Srbiji koji prima hormonsku terapiju za rast creva i crevnih restica. Ovom prilikom bi se zahvalila našoj doktorki Mirjani Stojišić na na inicijativi, na podršci, na prepoznavanju da Zara treba da primi i da bude kandidat za ovu biološku terapiju. Isto tako bi se zahvalila Institutu za zdravstvenu zaštitu dece i omladine Vojvodine i celokupnom osoblju medicinskim sestrama. Jer sad naš ovo, dajte dođi slobodno. Dobijete ozbiljnu konkurenciju. Vidim i ja, nema veze, neka dođi Zara ovdje kod mene dođi. Dan je sa puno obaveza. Ona obavi terapiju, znači sve ono što je neophodno za sindrom kratkog creva i započinjemo sa fizikalnim tretmanima. Znači, privatno idemo na fizikalne tretmane gde se, eto, borimo se sa cerebralnom paralizom da je osamostalimo što bolje i da bude što samostalnija kroz život. Kako izgleda, da kažemo, njena ishrana? Šta može da jede? Pa u prvim mesecima života i u prvim godinama, da tako kažem, dosta smo pazili šta ona jede. Nismo znali koja će namirnica i koja je uopšte hrana, da joj prouzrokuje dodatno pražnjenje creva. Iz tog razloga smo dosta brinuli, dosta pazili. Međutim, kako raste i kako je uspešna ova terapija koja ona prima, sve manje, da tako kažem, imamo taj neki bojazan šta će ona da jede i u kojoj količini. Naravno, uvek ta neka doza straha postoji, ali recimo da smo negde malo opušteniji nego što je to bilo u početku njenog života. Zara, šta voliš da jedeš? Jel ti mama daje nekad sladoled, možda neki? Hoće ti dati sladoled posle emisije, si je pitala? Možda će i biti sladoled. Dobro, nastavi ti tu meni slobodno. Ko zna šta će joj sljedeće pročitati sad kad mi ti ovde namestiš. Doktorka, evo, sada je i Mirjana ispričala zapravo da prima tu hormonalnu terapiju. Kako se inače prima ta terapija? Šta radi crevu zapravo, odnosno organizmu? Koliko pomaže, koliko dugo se primenjuje? I Zara je jedina koja je primila tu kao dete, ali pretpostavljam da je potrebna i drugoj deci, je li tako? Jeste, mi bi voleli da tu terapiju preko Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje dobiju sva deca koja je to potrebno. Ne ovako kao što sad dobijamo pomoću takozvane off-label primjene neregistrovanih lekova. Voleli bi da taj lek bude registrovan u Srbiji i da se dobije praktično recept. To su injekcije Teduglutida koja majka je edukovana za to i primenjuje svaki dan, daje Zari kod kuće. Terapija se primenjuje u dečijem dobu dok god dete raste i razvija se praktično, od tada raste i crevo, a omogućava rast creva, odnosno povećanje crevnih resica i dubine kripti i pospešuju uopšte rad creva. Vi ste imali, je li tako, i nedavno sada i prvu konferenciju, pa bih voljela nešto više da nam kažete i o tome. Jeste, da. 7. juna u Sava centru imali smo prvu konferenciju i jako smo ponosni na to kao udruženje pacijenata sa sindromom kratkog creva. Konferencija je održana u saradnji sa NUPENK-om, sa Nacionalnom organizacijom za enteralnu i parenteralnu ishranu. Bila je izuzetno posećena i htjela bi ovom prilikom da se zahvalim na podršci Ministarstvu za brigu u porodici i demografiju, ministru gospođi Milici Đurđević Stavljenkovski koja je došla i podržala nas. Isto tako se zahvaljujemo direktorki fonda, Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje, ona nas isto došla i podržala, profesorki dr. Sanje Radović-Kodrić. Također isto od Ministarstva zdravlja imamo podršku kao i sve retke bolesti što imaju i svim koji su došli, svim doktorima, lekarima. Isto tako bi se zahvalila i pacijentima koji su došli, malim i velikim pacijentima koji su smogli snage i na toj konferenciji su se zapravo prvi put i čule te retke priče o sindromu kratkog creva koje su bile potrebne da izađu u širu javnost i da prosto pričamo o tome koliko je teška i koliko je retka ova bolest i sa čim se susreću pacijenti. Također bih voljela i da pomenemo, kao što smo i samo na početku rekli, da Zara ima i cerebralnu paralizu. Koliko vam, da kažemo, je tu potrebno novca, financija, terapija i svega? Također svi gledaoci mogu i pomoći i brojem 1533 na 3030. Koliko novca je potrebno, zašto sve? Tako je. Mi smo se odlučili jer smo došli do nekog finansijskog momenta jer su Zari neophodne fizikalne terapije, tretmani vezani za cerebralnu paralizu jer ona osim sindroma kratkog creva, retke bolesti, ima i cerebralnu paralizu, levuhemi, slabost leve strane koja otežava da samostalno ona funkcioniš. Ona ima 5 godina, eto još uvijek nije samostalna, ali se mi borimo sa tim i prosto imamo te neke nemoštuši, imat ćeš još malo. Još malo. Tako da se mi borimo i sa tim i prosto su nam neophodna dodatna novčana sredstva kako bi provodili sve te skupe fizikalne tretmane koje su neophodne za cerebralnu paralizu. Koliko koštaju ti tretmani? Pa sad sve skupa da kažem, svaka ponaosob ta neka terapija ima određeni novčani iznos koliko ona košta. Sad ne bi pojedinačno o tome, ali recimo da nas neki mesec izađe oko 2000 eura u zavisnosti od toga da li imamo još dodatne neke troškove, ali neki standard oko 2-2.500 eura mesečno recimo da nas izlaze njene konstante stalno, jer ona vežba od 4. meseca svog života. Prosto ona ima taj zastoj, odnosno nije dovoljno smetnje u razvoju zato što je prevremeno rođena i neophodne su i sve fizikalne terapije. Isto tako sprovodimo i defektološke logopedske tretmane. Prosto pokušavamo da što pre dostigne svoje vršnjake kako bi bila u kolektivu. Zara, ali imaš neku simpatiju? Ja sam čula nešto. Jedna ptičica mi je šapnula da imaš. Hoćeš da mi šapneš, da mi kažeš? Kaži. Kako se zove? Možda se umeđu vremenu promenila simpatija. Dobro, ne moramo odmah da kažemo. Ja bih voljela samo za kraj još jednom da pozovemo gledalce na 1533 na 3030. Hvala vam najlepše na današnjem gostovanju. Ja se zaista nadam, doktorka, da ćete i vi nastaviti i da ćete zapravo ispuniti cilj da sva deca, naravno uz podršku određenih institucija, da sva deca i svi oni koji potrebno primaju ovu terapiju koja je zaista preko potrebna svima onima koji pate od ovog sindroma. A vama svakako želim i dalju sreću i da ovako nastavite da se borite i da budete jaki.